svima, ja sam Mila i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo snimati Minecraft preživljavanje 2. I idemo da vidimo... Ok, šta ti imaš? Ništa. Šta rade villageri u Europi? Vi ste mi malo sumnjivi, idem da proverim. Či skopamo tu. Napravit ćemo stepenice. Tako vam je najlakše da siđete negde. Ti imaš ništa, ti imaš previše, skupo, ti ništa. Ok, nema veze. U ovoj epizodi ćemo inače, kako se zove, nalaziti mjesto za kući i možda početi nešto da pravimo. I opet vi glupani, dođite, dođi, tako, ajde, dođi, tako, dođi. Dobro, pa bi mogla do onog rotten flasha, nema veze. Ajde, ti, ne mogu da ga dokućim, nema veze, baš mi briga. U epizodi ćemo, kao što sam već rekla, nalaziti mjesto za kuću i zaputiti se negde prema tamo. Ok, sad videla sam tamo... a zašto sam ovakva? Ma nema veze. I... ok, znači ići ćemo možda tamo. Ja ne znam da skačem, bože. Ok, možda ćemo pocepati neko drvo pre nego što odemo tamo, ne znam kakva drva tamo imaju. Ok, u ovom villageu se sve, dobro skoči, u ovom villageu se sve čudne stvari događaju, znači nemam reći. Šta ćemo da pojedemo? I dakle, mislim da nam je ovo prva hrana u ovom serijalu, epizodi. Ovo je jako loša hrana, puno se troši, tako da to neću da trošim, da bi imali šta da posadimo. Inače od toga možda se napravi supa, a sad ću ovo da ispečem, ako imam dovoljno. Jedan krompirić, šteta što je samo jedan, tu ću da stavim ovo, ali neću da ga ispečem. Znači stavit ćemo, još jedan krompirić, ok. Ne, to da baciš, ok. To ćemo da stavimo unutra. Zašto tako stavljam, bože? Ok, tako. I to ćemo tu da stavimo. I... to nek bude tu. Ok. Ne, ipak će ići chest. Dobro. Dirt. Ok. Sorry. Ok. Znači tako. I ovako. Ako ne znate kako se to radi, samo držite shift i pritisnete na bilo koji item. Ako to već nisam rekla u prošloj epizodi. Ok, uzet ću sad da posadim ovo. Ne znam zašto sam uzela za njim, ali nema veze. Već je noć, pa dobro. Ti nemaš ništa, ti nemaš ništa, ti, ok, nemam ništa. Preskupo. Ok. Javlja vam se kad... Ok, i konačno je svanulo. Konačno, znači toliko sam dugo čekala. Ok, znači u ovom času nemam ništa posebno. Ok, imam 2 jabuke, to je super. Uzet ću i ove saplinge da posadim nekad. Ok, znači nemam ništa posebno često, kao što možete da vidite. Sve sam to skupila ovdje u villageu ili napravila. Uzet ću boat da se zaplatim ako idem negde preko vode. Ok. Dakle, možda imam nešto kamena. Evo da, 6. Wow, to je baš puno kamena. I mislila sam da napravim oznaku da znam da se vratim do svoje kuće. To bi najbolje bilo ovdje. Ok, znači idemo daj. Pisat ćemo ovako tu. Idemo, zašto ne mogu? Krov glupi. Znači, ok, ma daj, kako sam pala opet? Ma daj, kako ne mogu da stanem normalno? Ok, i još tu, i tu, i idemo gore. Hajde, op, op, op. Hajde,
previše malo, znači ići ću, ovo je naša kućica, baš je velika. Znači ću ovdje, pa ovdje i onda ovdje i skupit ću ovdje nešto drveta da sagradim još. Okej. O, ne, nikad ne kopati u Minecraftu ispod vas, tako da, daj. Okej. Baš savršeno. Nema veze, kupat ću ovdje. Dobro, još malo. Još taj tu reću i onda više neću. I dobro da skupimo zemlju. I to će valjda biti dovoljno da se popnemo na vrh kuće. Okej, znači, ovo ću da srušim. Sam ga skupila, jesam, okej. Da, ne mogu na ovo da se popnem. Onda ću, okej. A da, bože, ne mogu da se popnem onda. A u stvari, pa dobro, ne mogu. Okej, to trebam da srušim, da ne mogu da se popnem na ogradu, hello. Idemo gore, to je dovoljno, neću da trošim drvo. Onda idemo ovdje. Pa ovdje i na našu kućicu, super. Znači, eto tu ću da počnem sa ovim jednim i nastavit ću s ovim. Ajde, aman, ja ne znam da skačem s ovim. Ajde, daj. Okej, ajde, skoči. Ne, skoči. Okej, skoči, ajde, skoči. Okej, možda dokučim do ne vode, mada sigurno neću, tako da sprema nam se lagana smrt, verovatno, ali nema veze, ajde, zaleti se i idemo, neću uspjeti, i okej, umrli smo, nema veze, samo da vidim, okej, tamo nam je kuća, znači tamo negdje smo blizu umrli, tu ne, okej. Jel to naša kuća? Čekaj. Okej, tu da ne mogu. O moj Bože, gdje smo umrli? Dobro. Sigurno, tam mi je kuća, jel tako? Da, evo tu mi je kuća, znači tu smo negdje umrli. Aha, evo ovdje. Okej. Znači super, imamo sve, tu nam je sve. Dobro. Okej, dobro. Okej, čestit. Tu je, okej. Znači super, nije nam se potrošio durability. Dobro, super. Ti, šta? Nema veze. Mali zombić, ne, umreću, ne, zombić, ne, okej, samo trči, okej, samo trči, ne, još jedan mali zombić, ne, umreću, ne, još jednom ćemo umreti, za sigurno vam garantujem, okej, samo beži, okej, samo beži, okej, samo beži, o moj Bože, jure me 2 zombića, okej, nadam se da me više ne prate, ali kad se još malo udaljem, pogledat ću, okej, mali zombići, o ne, još me prate, ne, okej, samo stoj, ne, opet smo umrli, drugi put, ma daj, okej, nema veze. Što smo... O ne, mali zombić se može popiti ovdje. To nije dobro. Nikako to nije dobro. Šta? Ne, opet... Ne, opet... A zombić, a ne! Mrzim te zombiću. Ajde, zombić, mali zombić će umreti, mali zombić umire. Ne, opet smo umrli. Ama daj, ovo nam je već 3. smrt. Come on. Okej. Nema zombića, dobar zombić. Okej, nije dobar zombić, loš zombić, loš. Okej, tamo nam je kuća, dobro. Loš zombić, loš. Okej,
nema zombića, nema zombića, nema zombića. Ok. Znači, ne mogu da verujem, u ovom serijalu smo već 3 puta umrli. To je malo previše. Ok, Chestnut je tu. I mislim da nam je sve tu. Ok, to je tu i to je tu. I ovo, ok, znači sve nam je tu. Mislila sam da je zombi, ovaj glupi zeleni villager. Ok, nema zombića. Nema zomba. Ok. Ma beži. Ma neću. Hoću da izađem, man. Izvini, villageru, ali morat ću da te lupim. Ok, nema zombića. Nema zombića. Loš zombić mali. Loš. Nema zombića. Nema zombića. Nema zombića. Ako ovo pevate, zombići će otići, tako da, ok. Nadam se da nikada više neće imati zombića. Ok, nema zombića. Ok, znači nema zombića, to je cool. Ok, nema ni tu zombića. Pa izgleda mi da nema nigde zombića. O ne, eno ga mali zombić. Mali zombić, ne. Beži. Skači. Ok. Je to naš ubija naše villagere? Ma ne, sigurno mi se samo čini. Što? Ok. Nema zombića. Samo mi bi još to falilo. Ok, nemam. Ok, malo drveta će mi trebati za moj... Ne, zombić, a ne. Ok, nije ušao. Ok, to je dobro. Znači, ovdje... Ok. Treba će mi još... Sorry, neće mi trebati još, nego trebam da otvorim vrata. Jel on to? Ne. A ne, zombić nam ubija ljude. Mislim, villagere. Mislim, znam da nam oni baš i ne trebaju, ali treba će nam sigurno u nekoj epizodi. A glupi. Okej. Mislim da polako i pada noć, tako da... A ne, ubija nam villagere. To nije fair. To nije fair prema našim villagerima. Dobro, ja ću da polako skačem. Napravit ću si poligon da si skačem po kući dok čekam da svane. Ok, nema nikog.